Šta ću, vratim se kući kad ono kofer ispred vrata. Reku, ljubav, gdje ćemo mi tu? Nećemo mi, nego ćeš ti. Ostavljam te. Kako čudna riječ, ostavljam te. Ostavljam te, ali ti odlaziš. Kakva logika? Od ženske logike gora je samo muška patetika. Pa ako me ostavljaš, jebote, zar ne bi ti trebala da odeš? Pa jel, ne možeš nekog da ostaviš, a da taj neko mora da ode. Znači, kad ti dođu dosadni gosti, u jednom trenutku samo skočiš i vikneš, ostavljam vas! Svi u tebe kontaju šta bibu, da li šta jebam, šta gledaš? Ajmo razligu, jesam fino rekao da vas ostavljam i onda oni odu, pošli i ostavio. Logično, zar ne? E, poslije te moje filozofsko, vrlo logične observacije, ušla je u kuću i zaključala vrat. A što je mene ostavila, nego nas je sve ostavila. I sebe je ostavila u mojoj kući. Pametnica. Evo, kakva ti je žena, takav ti je život. I šta ću? Nego pravo u kafanu. Mislim, nije baš pravo, na prvom semaforu sam morao lijevo, a na drugoj raz desno. I što bi žene rekla, desno pa lijevo. Slobodno srce uvijek nađe utočište u kafani. Kafana sigurna, kuća za ostavljene. Noćeš će neko pijan tražiti, neko kog je izgubio potpuno trijezan. Gdje me pogodi jedno, molim te, kafana institucije. Gdje ću sad, moja ružo, kad na srcu ležite? Na polju mrak hoćavo, ja u duši više cen. Niko me neće, ni na čiji ne smem prag. Gde ću sad, moja ružo, nigde nikom nisam drag. Ni na istok, ni na zapad, na sever i jug. Nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug. Hajmo tamo. Ni na istok, ni na zapad, na sever i jug. Nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug.